24 sata u 24 majice. Još jedna genijalna gocina ideja. Ostanite do kraja, zato što ćemo konstantno, kroz svaki sat, raditi sve nove gluposti, sve teže gluposti. A, će biti užasno. Stani na vagu pre nego što bučiš majicu. 135. 0.4. Već se ne osjećam dobro. Da mi tu krv ne prekine, bok. Dodirni mi koljena. Jel ti urećina? Neprijatno mi samo. Još 20, brate. Daj. Posljednja majica. Hladan. Sada je osjećaj užasan, morat ću ovako cijedan drugu ruke. Izaška neke Minecraft klipa. Čekaj da se ja prvo vidim u gledalu. Ili imamo neki problem? Buras, ti imaš problem. Nemo pit na sebi laktove. Ne vidite se vratila, mi se jebe. Moram da se upašem, brate. Mam, mi uvek kažem, upašem, brate. U, neću super, znači. Osim se jako vruće, osim se kao da će me utrnut ruke, će mi krv prestati da radi. I znam kao da ne izlazim iz teretane. I nema šanse, ističemo 24 sata. Mislim da će mi biti mnogo toplije. Na, kao da si... Poznojim se. Al, baš se znojim. Ne, ne, tu zadnju. To je baš lijepa boja da bude zadnja. Ja, 24, ne! Trenutak istine. Idi u gledalo, prođeš mur, peš svojaš. Oh my god. Bobo, zašto je zadnja majica te dobro sakriva? Užasno izgledam, bro. Izlaš ko nabim tovni Tarzan, bro. Ti izlaš normalno, bro. Mrš! Užasno izgledam, nemoj mi govorit, izgledam normalno. Gledaj na kameri. Nemoj to da mi govorit, izgledam normalno. Ako ovo izgledam normalno, onda ću plaćam, bro. Obuće ovu košilju malo, ne izgledam drugačije. Pogledaj, sad izgledaš skroz normalno. Ne izgledam normalno. Ne izgledam ovako inače, goco! Oh my gang, imaš nek problem? Imaš nek problem? Znači, nemo da održim gori da je volano, već mi jedva, već. Krompiriće i jednu dijetalnu polu. Ajmo sad u sportsku prodavnicu. Ajmo. Ako ste gledali Fight Club, znate šta sledi. Nemoj tu u ovu... O, bro, znaš ti da udariš, a? Ajde, o! Znači... Ajde! To mi rebro neko. Ajde, sjeti teme. Ne. U rame? Ne, puno. Ajde. Mogu jako? Ne. Stvari isto ulazim u auto, to je najstrašnije. Bro, jako mi je vrućina. Pali klimu, aj. Pali stinky boxer. Udri, donesi, donesi. On izbjegao, vrata, dobro. Vidi ono, šivo isto. Šta ti je, vrata? Muka mi je. Što panjačiš koliko? Aj, pali klimu. Otvoren sprozi, ladne napoje. Ne mogu, brate, jako mi je vrućina. Umreću, brate, ja ne mogu zadržati ovo. Sad ću ja sam raditi. Što, ostavim se kao oko da ovo ću da oko uzim makaz i oko da... Ako sam mokar isto, brate. Znaš koji je najveći trip? Niko nas nije gledao čudno. Nije da. Toliko smo gluposti radili u javnosti i uvijek ono vidiš poglede. Niko nas nije pogledao, nijedan bio fuzon. Znači, nijedan nas niko nije se začudio za kako izgledamo. Dara, ja ne mogu više. Ne možeš više? Ne mogu, ja skidam ovo. Koliko nisi izdržao, ali dva sad? Ne mogu, umreću. Ajmo, hvala ti pomoći. Već je bolje, zbije manje. Dustaš definitivno, a? A, ne. Au, brat, izlaš baš loše. Šta ti je što uzdešeš toliko? Ne mogu, brat, nije dobro. Eto, Goc, viš kako tvoje ideje, možda i nisu najbolje ideje. A, pa ovo je moja ideja da ti radiš, ne da ja radim. Pa eto, vidiš kroz šta ti mene mučiš. Od sada svaki izazov koji si misliš, prvo ti radiš, pa onda ja. Gledaj ti šta je bilo na meni, gledaj ovo. Ovo se bilo na meni.
Kako se osjećaš kad sad kad znaš da ja moram da još 20 sati da držim ovdje? Ja, teža. Teža bi toplotni udar. Vruće mi je ovako tu, ali ja je ovako sam slijevit lik, pa ništa novo za mene. Ništa, odmaram od ručka i onda vrati kreće da. Ja sam pokušao da preživim, imam neke obaveze po gradu koje moram da rešimo. Što mi je više vruće i neprijatno, to više gubim energiju za životom. Zaglavljeni smo u gužbi. Da li imate problem sa grčevima u vilici od smenja? Dobar dan, ja sam Dario Kesig i danas ćemo pričati o tome kako možete propasti sebi danas. Ona ti motiviše me, ali ja ne vidim razloga da nastavim dalje. Da sam u negativnom raspoloženju i možda ove majice utiču na mene. Gledaj sam, ja sam neka sisica koja će odustati. Da. Ne, ovo skinjem. Urećeš! Kako je to zvuk? Ovoz mi ne bude isu! Ne, spali mi gaši tako. Bož! Čekaj, malo da uhvati vazduha. Sad ću udahnem i da skidam. Ajde. Ovo je najstvar, najgori dio mojom životu. Ali ovo teško, brat! Buras. Čekim koliko imam kilo da s majicama. 7 kilo su majice. Aja. Ili nikad nećemo izbaviti s ovaj klip ili ćemo snimati ponovo. Ćao ljudi. Evo, osjećam se kao novi čovjek i odlučili smo Goce i ja da nastavimo s ovim izazovom. Znači samo ja, ti nećeš da ovo. Da. Znači kako sam kukao prethodno. Želim da sve izazove da uradim u sljedećih 24 sata i budem happy. Ja mislim da to mogu. I počinjemo sa najvećim izazovom odmah. Idemo na šetam po planini. Ajmo, iznenađenje, gledajte koji ide s nama. Najse Boga, vidi. Toko teško vezat tempo s mojim stomakom još stoji 20 majice, bre. Ja sam zaboravila da imaš te majice, pokud mi izgledaš normalno. Nemoj to da govorim. Sa sada mi super čak me greju ove majice. I najveći ironi još sada polno duks. Kako zahladni, mislim da će mi zahladniti, bre. Bravo. Bravo. Hladno mi onako malo. Hlad se. Sebe. Ma, ne znam da li se vidio od ovog lišća, pošto liče malo na lišće. Kretis je pušten, on je stvarno dobar. Kretis se drži svog čopora, ali hlada ne samo da pucam s povodca. Zato što on će otići negdje u šumu i tu ćemo poginuti svi da ga nađemo. Inače, ako sjećate na početku leta, sam ja objavio klip, uradit ću do kraja leta 10 zgibova i ne znam što sam sve obećao, smršit ću 20 kg, tako nešto. Jesam da se to nikad nije desilo, ali to je najbolja stvar koju sam mogu da pokrenem kao u svom životu. Jer od tada, skoro da svaki dan idem da treniram, znači ide, jednako baš nešto se desi da ne mogu da treniram, inače svaki dan treniram. Što tiče majice, za sad pomažu. Na rukama mi je ladno, ali ovako se osjećam kao da sam kod kuće. Uf, ovo je bilo blizu, kreće se skoro ubio 20 ljudi i jednog kjera. Tako ih je napao, jedva su preživjeli. Što si ih napao, kreće se? Što si napao toliko ljudi i jednog kjera koji je 20 puta već od tebe? Znači baš i ne znamo šta radimo, ovo mi ne znam na kameru kako izgleda, ali ovo je baš nizbrdo. Na prvi put da Goce i ja sam idemo po planini bez Radovana. Mi trebamo uda da se vratimo. Brate, naporno mi da silazim dole, šta će bi kad budemo penjali gore. To nije jako teško. Majice me vuku napred. Okej. Aj pauza malo, molim te. Čače, 2 sata smo u ovoj šumi. Planirali smo da put bude sat vremena. Ne znam kako smo uspjeli. Ovako dugo. Ja sam kao tu, eto tu sklo, gdje je ovo? Da ovdje neka kuća ima.
Eno ga, eno neki auti. Eno ga, Ma spada si ovdje nije me ništa. Ajde ćemo još jedan krug. Da se ne stivim po kazbinom koliko mi je mokro dupe. Sad mi se slilo s leđa dole. Mokar sam do jedan 10. majice sigurno. Kriper u jembri. I tako prelazimo na sljedeću stvar. Hala, ne mogu diši, hala diši na 15%. Bolje ti plućeš na? Ne mogu. Šta da je? Di je fen malo. Da li smrdim? Ne smrdim, ali je čudan miris. Neću doći. Moraš brati. Neću. Miriše kao mnogo majica. Šta je? Što se tako osjećaš? Čuje se mašina, znam. Dario, sad sedi za kompom, igri igrice. Ja idem da uključim klimu da greje. Da bude toplo majicama. Bog ti pomogu, hoćeš? Vode? Molim. Pa ti vruće inače. A? Ti te vrućije? Da, loše mi je baš. Kako ti se odjedno vrućije? Kako mi nije. Noge mi se smrzla, gora mi korim, bre. Znaš šta si zaboravio? Ja nam ono što si upala klimu. Ti upala klimu konju, je? I revnu. Me se me peče za vratom, gledam šta nije, brad. Koji si ti konj, brad? Dario, dajte. Tako mi je neprijatno, brad. Ajmo na film. Na želite da saznate ukrate načine da se naoružate za bioskop. Ljubate, ne ostaje se ništa. Ne ostaje se. Izgleda jako vijed. Oči ste sa strane, Marsija. Znači, pola filma vadi stvari se. E, nemoj ti nešto... E! Ej! Dario! Kada mi snikir si, brat? Ovo je najglupa ideja, brat. Ostao sam prvi red, neću gledati u prvom redu sigurno. Epic fail, ljudi. Ne moram da su uvijek toliko zainteresovani za James Bonda. To su htjeli da gledamo, ali ništa od toga. Iskreno, ja skupio onaj paket na PlayStationu. Ono, ne znam, dobiješ 20 igrica za neke preplatu godišnju. Tako da je malo gamujem. Gamaš? Dominiram. Kako ti je ove u majicama ovako? Iskreno, baš je loše. Kako ćeš ti spavati? Ne znam. Ne osjećam hladnoću. Znači, ništa ne osjećam hladno. Da mi staviš ovako tu led, ne bi gostio. Da li je ladno? Da, ladno je. Nešto sam osjećao spomenuo. Šta ti imaš? Ti mi nešto živu baca. Gdje kri? Aaaa! Ostalo mi je bioskopa. Uj! Oh my, aaaah, fu izgleda kog ona. Nije! Aaaah, evo, jako vrlost, majest. Ja sam tu nije vrlostno. Znam kao malo duže da držim, malo. Znači, ruka mi je utrnula, nemoj da držim kako je ladno. Aj, baci jednu kocki svi spomajice. Aaaah! Prehladit ćeš se. Ja se često ne gledam ogledalo, baš fan izgledam. Aha. Ne. Evo, trenutno je... Ojoj, 1 sat. 1:09. Vreme za spavanje. Moga mi kasno ležemo, spavamo. Sve su majice tu. To tebi, tebe žao. Užasno mi. Znaš šta je fora? U zadnjih 2 nedlje počeo se sa grejanjem, bude jako vruće u stanu. Ja spavam bez majice. Znači spavam samo u gaćama. I otkrijem se skroz. Ja stavim spavam sa 24 majice.
Ja sam se kada ležim na ćebetu iza leđa. Ja sada nisam legao sad skonto. Bukvalno imam jastuk na leđima, ima si iskrim kod dupe, brat. Samo da uspem da zaspem. Dobri jutro. Bolje sam spavao u kući vampira, nego ovdje. Ma kada sam? Glava me boli, cijelo me se davio. Budio se bezbroj puta. Sam hrkao? Ne znam da li da sad skinem majicu pa da nastine spavam ili? Ne, samo skini majicu, to je to. Gotovo je. Kači kraj. Jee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 e
koja je poenta? U životu radiš neke stvari, samo da bi znao. Nek' više nikad ne te odršaviti.